Radim više da bi morao manje, jer nikad nisam imao neko zvanje. Ali ipak sada svako zna me, a tek sam počeo daleko mi kraje. Kažu to je sreća, nije znanje, jer nisu videli moj dio tame. Nisu videli te noći hladne, nisu im bile obitelji gladne. Ako moje video delo je poznato, to je zato što bi Cak izbacio ovaj video. To nije bio plan, ali sad šta je tu je. Obećam da je ovaj klip dovoljno drugačiji i da zaslužuje da ga pogledate. Recimo, ovaj video ima uvodnu priču. Sigurno sećate Mladena. On je čovjek kojem je spasio auto od propasti. Mladen ima cijelu ekipu iz Futoga. Duško, Nikola i Dule. Iako je Futog mesto kupusa, njihova strast su kola. Došli su do ideje da upalimo nekoliko starih auta i da se živimo po njivama. Ja sam okupio svoju ekipu, Goca i njena sestra Tamara, koja inače polaže za kola, ali više o tome kasnije. Nikola i još jedna Tamara, njih smo upoznali nekoliko dana ranije na ulici. Ja, Dalje, kako si ti smršao? Hvala, treniram i na dijeti sam. Ej, gde ste, Dario i Goco? Mi baš volimo vaši klipove, ako budete nekad išli u neku avanturu, zovite nas. Ok, Goco, kako ćemo da ih zovemo kad nemamo nikakav kontakt? Ne znam kako se zovu. Vaće napisati na Instagramu. I pisali su vam na Instagramu. Saki, Bokan i Trika, koji su poneli svoje kamere i snimili isti video. Objavili taj video pre mene i zato se ja sad čekam na dve nedelje da dobijem ovaj video, čisto malo da zaboravite. Nisam ljut, ovaj video ima skroz smisla. Nisam uopšte ljud, nisam spomenuo da je video drugačiji. Mi čak imamo snimak iz drona. Kao, gubim razum skroz. Uputili smo se kao obećane zemlje ka Futogu. Željenje avanture i mirisa benzina. Evo ga, ja ga snimam se. Šta se dešava? E, trebam da ostavljam ovdje, idemo po druga auta. To nije registrovano. Ima neko. Kako je luda. Ono staje kola pored puta, vrati. Isključimo unutra, to je najjače. A gledaj, govoraš ti moj tank za gorivo. Uzet ćemo neko gorivo. Uzet ćemo neko. Sad ćemo imati 20 klipa. Oh my god, oni su snimili, to moram još drugo dvorak. Ej, Dario! Evoj, prolivaš me čep! A mora da krene gorivo! Bokal ne začepi da mi curi. A to i ođe. Eno dolet, ala, lije brate, daj snim. Lije li lije gorivo bre. Šta će ti Bokane još jedan kajiš? Zašto ću ovo skinuti kad budem vozio kola da se ne skopčam? Penje se na banderu, pa moram. A ti dobro stoji Trabant, Goco. Ja, a ne bi mogla dvora da se te... Ta na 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 na, it's the motherfucking D.O.W.G. E znaš šta, ajde rešimo ovo pre nego što počnemo s ludnicom Futoškom i šta su sve doživjeli u Futogu. Prvo da rešimo to što sam spomenuo da Tamara polaže za kola. A ja kad sam polagao bilo sam 30.000, koliko si ti platila svoje polaganje? 60.000, 70.000. Sve to je dosta drugačije i samo polaganje se dosta promijenilo. Znači ošte ja ne znam da li mogu da položim ovo sada. To bi bio zanimljiv klip. Uglavnom, htjeli smo da iznenadimo Gocinu sestru Tamaru sa rešenim troškovima za polaganje. Jer ona htjela da uđe u neke dugove, ovo ona mi htjela da uskočimo da iznenadimo i uspeli smo da nađemo odličnu školu u Novom Sadu. To je Timespeed i oni su se iscimali i rekli su, ajde snijamo klipa, ajde napravimo neku brutalnu priču i mi će vam pomoći sa troškovima. Prvo se veže. Opa. Dobar dan, dame i gospodo, dobrodošli u Instruktor Sića uči tipa 18 osobu da vozi kola. Koč! Ti jedan krug napraviš i ako se ne slupamo, pobedili smo. Položila si. Ja ne znam kako se omota. Odlično je. Vidi, koji sprave? Nice. Top. Dani, o! Opa, opa, pa najsme. Osi, dobro. Wow. Jej. Odlično si, svaka čast i za tebi imamo nagradu. Diplomu. Evo ti. Evo, hvala. Možda pročitaš šta piše. Gospod, prelepo. Rješeni troške. Stavno. A? Stavno. Da, stavno. U Novom Sadu. U Novom Sadu ideš. Ti da počem, počem. Možda ova 2023 nije tu hvala. Koja je fora sa potpisima? Ko položi. Ko položi, a? Da, ako položi, onda će dostati svoj trag, može? Može. Ko
Skontno si ti osnivač od ovo? Da. Da radimo zaista na širem smislu edukacija, ne samo osposobljavanje kandidata. Znači, nije samo da se dobije vozačka dozvola, nego ajde pravimo ljude od svih. Kako snimeš centar? Kako se čini autoškola? Prvi utisci? Da, svi zove se. Baš smo pričali, to je inače i osnivač. Same autoškola, ne znam da sam ga ište snimio, ali cijela mi se njegova priča i drago mi što smo našli neku novu autoškolu koja ima totalno drugačiju viziju. Tako da, za sad ovo je samo uvodni deo, u sljedećoj epizodi sa Time Speedom idemo da položimo za kola Goce i ja. Ako vi ljudi želite da položite za kola, čekajte Time Speed, evo ima i njihov Instagram. Zašto Time Speed? Zašto su jednostavno najbolji. Gle, majstora! A šta moja, šta se govorimo? A? Ajde, ajde. Čekao sam ti dunem ja na sekundu. Još malo povuci, još malo povuci. Prska. Deco, ovo ne radite. Je li to ti suzi idu ili gorivo? Gorivo. Ej ljudi, kraj klipa, ovako smo završili. Malo mi izgleda ovo scary, ovo mesto. Izgleda sketchy, brat. Tu ćemo da završi moje močvari. Ko se slupa? Ko ne preživi? Skroz, ajde Gocu, do kraja. Mogu da ti pokažem ja? Ili, evo majest ću pokažem. Hvala. Od svih silnih kola, mi smo izabrali baš ova tri. Bilo je vreme da ih provozamo po njivama. Ja, gledaj, molim te pogledaj menjač. Ovo. Ej, Goco, menjač nemam. Snimim, nemam menjač. Moram izvući. I sad je u drugoj. Brat, ovo staklo još lepše. Da ćemo ga zobit će na ga bokam. Da se vidi na drugom. Opa! Ide trabat! Možda upalim kola i u pokret to doreš. Dario, si pa antifriz. I briš, znači ja ne mogu da me. Sad ništa se ne vidi, Dario. Pa antifriz je masan! Ovo je slupat u Sakija. Nemam dva brata rođena. Gle, bokam viri, brate. Ne, slupali su se! Slupali su se! Slupali smo se! Ne, ne! Saki! Saki, slupali smo se! Čekaj, dobro, dobro, dobro. Mama, auto i tata, auto. Navučem. Dobre. Gledaj, sve ispada. Oj. Aj, jao. Vidi, truo ti trabant. To se rđe ispala, a? Gledaj. Šta smo mi se javljaju youtuberima? Šta nam je ovo trebalo? E, pomoć, pišti nam stalno.
Evo ga, prestao. Presto je! Ništa, ništa! Clickbait! Aj, joj! Opa, auspuh! Trabant, da. Teraj, Miško, vozi! Pričaj, kako ne vozi bez auspuha? Ne znam kako vozi bez auspuha. Ma šta, ti neš pa žije, šta pričaš? Jebu, jesi ti dobro, Tamara? A ja kak gledam se ovdje, no... Du! Bokane! Aj, igramo se vije! Moraš polako, ako nećeš. Ajde. Bravo. Ovo je loša ideja. Savršeno mjesto za učenje vožnje kola. Opa! Opa! Tek što ste došli, gosti, dobili ste najbolji auto od svih nas. Što se menja? Neću, pleo spuhate. Sada će mi šipati sičko još gorivo. Što gaćama vežeš auspuh. Čemu bit ću se vrati. Ne, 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 budalo! A ne, koči bre, budaku, nemam kočice. Nis pošao, Blaško. Ojoj, nikada ovo nisam radio. Mislim, ja hoću ja drugu. Nova tura, nova avantura, imam još malo sunca. Ja ću vas provozom još jedan krug. Gdje su mu brzine? Nije, nije, nije. Ojoj, ovo treba se mota, brad. Ala tera! Ima ona druga? Ja si. Ne znam, hajde. Ništa nije desilo. Jo, šta je ovo? Kako je to gas, brate? Da vidim gas. O, se ovo zapali? Daj zapravo. Yeah.
Znači njih troje su sada gore na krovu i naš četvor unutra. Upravo ulazimo sedmoro ljudi na krovu. Pašće ljudi, gledaj. Neće pasti. Šta kaže, da ga teram? Teram. Teraš i joj. Kako ćemo prugu preći? Ne znam. Otišli smo pogoreo sa mojim Citroenom i ne bi to bio moj Citroen da se nije nešto zakomplikovalo. Brate, nije ovo. Jesi njega peglo, brate? Kao, dao sam ga brzo vozio? Da. Nisam, fino, 50 sam vozio. Znaš što je najveća ironija što ti zaboravio reći? Od svih auta, moj Citroen završio kod majstora jer se puši. Mi išli do pumpe, sipamo gorivo za ove ostale auto i kad se vratili, auto počeo se dimi. Trabantom idemo za Belgiju.